Danas prilazim ljudima i sve vreme ćutim. Jedno pitanje. Molim. O, Vićo. Vićo! Molim. Izvinite, Šta ti možeš sam? izvini, Ja nisam odavde. excuse me. NANI?! Здравствуй, меня зовут Вук, ты много лепа. Кость, я тебе перезвоню. Что? Меня зовут Вук, здравствуй, ты много лепа. Хвала. Извините, Može jedna slika, molim te. Molim te. 5 koji može. Ćao, ne može. Šalim se, gdje je brat moj, može naravno, ću ja da slikam. Ajde, može. Duže mi ruka, gospodine bolje. Može. Evo ga, brat Hvala, moj, brat moj. ništa uvek, uživaj, vidimo se, ćao. Ja sam se ljudi mnogo nasmeo i ovo zabacite like i zapratite me ako već do sada niste za još ovakvih videa.